Počela je realizacija treće faze radova na uređenju vrtića Prvomajski cvet. U planu je saniranje fasade i zamena stolarije, a bit će prošireno i 5 radnih soba. Radovi su počeli 4. jula i odvijaće se tokom letnje pauze, kada je dežuran jedan vrtić. Negde rok za završetak radova jeste početak novembra. Ukoliko sve ide svojim tokom, pratit ćemo dinamiku radova. Dogovorili smo se oko načina na koji će se krenuti sa radovima, kako bismo bili spremni da 1. septembra primimo decu u vrtić. Dakle, krenut će se prvo sa sređivanjem unutrašnjosti. Stolarija je već stigla, dakle, sa zamenom stolarije, paralelno će rušiti balkone i kasnije, posle 1. septembra, mogu da pređu na neke radove s polja, a da mi uz mere bezbednosti i obezbeđenja primimo redovno decu u vrtić. Nadam se da će tako i biti. Planira se i uređenje dvorišta kada se realizuju drugi prioritetni projekti. Za to je potrebno oko 30 miliona dinara. Danas su počeli radovi na izgradnji pristupne saobraćajnice kod vrtića Lane. I to je projekat u vrednosti od 3,5 miliona dinara i vrlo je značajan za nas zato što će se uraditi ta saobraćajnica iz Hadžinešine ulice, ići će sva dostavna vozila. Vi ste takođe svedoci zagušenja ovde u saobraćaju i da nije bezbedno za decu. Nama je ovde centralna kuhinja, ovde je magacin, sva dostavna vozila idu dakle, kroz glavni ulaz gde dolaze i deca i roditelji, tako da praktično izgradnjom saobraćajnice mi ćemo učiniti da ovaj prostor bude bezbedan i da i taj deo dvorišta mogu deca da koriste bezbedno za igru. Rebalansom budžeta u maju predviđeno je 30 miliona dinara za kapitalna ulaganja i kupovinu opreme za predškolsku ustanovu Čikajova Zmaj. Pored uređenja Prvomajskog cveta, deo tih sredstava biće uložen u ugradnju videonadzora u 2 vrtića i kupovinu i instaliranje opreme za dojavu i detekciju požara u 5 vrtića.